Само что. Snima. I gledaj, tu ne drma kamera. Evo. Maksi, vidiš, vata vrati. Maksi, ovo mi ima. Maksi, ne snima odavde, evo snima kada. Kurac, javo. Sad ti ga daj, neću više nikdo. Ovo je tvoj. Maksim, ima da izmakli se se ovom boj. Tamo ti se ne može snima. Gle ovo, ajde sad snima.
idu 250. Sad idu 250. Ima ga s biciklika. Maksimić. Neće mi ga ovaj dizat. Bilježi mi se. Šijeću kako sam mu fali, ja mu ti zervala i dinu da mu stavim. To je bomba. Rekord bez kacige. Rekord na zadnji prođe, ja mislim. Na zadnji? Osta. Pane! Ne, nemoj više snima, brati, kad se budem ozivio, ja i ti snima. Ej! Yeah.
ovaj mali. Vidio sam. Ovo, malo gasa. Смичкач. Čega nazadnje?